Šta radite bre? Aman Zorane Kesiću, bre! Gdje si laka? Ćao. Tu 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 tu. Jedina, meni si baš preko potrebna. Pjevaš laka? Legenda. Obožavao sam da idem kod tetka Rade, stare knjige, stari namještaj, malo ko ovde, evo, ovo mi podsjeća malo na tetka Radu. Pa ti mi ličiš malo na tetka Radu. Stvarno? Da, da. Sini, jesi gladan? Ko ja kažem pasulje, bi ti znao šta da mi poslužiš? Pa grah. Ja bih rekao, jel to fažol? Otkud ja znam šta me čeka u budućnosti, možda... Naprimjer, ja te zovnem sad, idemo kod mene, gledamo neke stripove. Ali ja bih otišao zato što ti sigurno imaš kolekciju lepe garderobe. I ti, laka, umeš da zbuniš sagovornika. Hamrida. Postoji iz Hamrida, je ona. Surla. Surla od slona. Zdravo, poštovani gledalci, evo opet laka, opet ja, da vidimo koga nam je danas producentica obezbijedila. To je, šta radite bre, aman Zorane Kesiću, bre! Gdje si laka, ćao. Pa ti treba da kažeš, pošto si iz Beograda, gdje si lako. Gdje si lako, ali ja kad dođem ovde, ja malo se prilagodim pa kažem gdje si laka. Laka pjevač. Ja, a znaš šta, tamo se me zvali Lako, a i dole iz Hercegovine me zovu isto Lako. A mene ovde zovu Zoka. Zoka? Zoka. U Srbiji sam Kesić ili Zoki, a nisam nikako Zoka. Samo su me Zoka zvali mama i tata kad sam bio mali. I odavno sam prestao da budem Zoka. I jedino još gde sam Zoka je ovde. A jel te mama i tata još uvijek zovu Zoka? Ne zovu me. Kako te zovu? Generalno, slabo me i zovu. Ja sam dođem nedeljom na ručak, oni ne zovu. Jel dođu i tvoji svi voleli da idu kod tvoje mame ili neće? Hoće. To nam je rutina, ono, nedelja ručak kod majke uvijek je supa sa knedlama, to je obavezno. Onda ovaj mali voli da jede svinju. A to zapravo nije svinja, nego je... Odojak. Nego je, nije, batak je onaj... A on to misli da je svinja. I tako, volimo da odemo na ručak, ispričamo se. Koji mali, Vanja ili Vanja. Andrej? Mali je Vanja, mali je Vanja, a malo veći je Andrej. Ja. Dva komada imam i malo me grize savest što nismo više doprineli popunjavanju ljudetine u Srbiji, jer to je problem, baš sam o tome pričao nedavno, nas ima 75.000 manje svake godine u Srbiji. I onda ima te mere populacione politike da se više narod, da se više, kako da kažem, da kreše. Više vodi ljubav. Jeste kako bismo se više popunili, da žene postanu jedni bebomati samo da izbacuju, jer to je sad patriotska obaveza, što više da se rađa. Znaš šta, kod muškaraca zato žena i služe, ili muškarci vladaju 150.000 godina, žena je kao neka stvar za izbacivanje djece, za pranje gaća njima. I za slušanje. Boga mi, ne znam, ja sam ti onda atipičan jer kod mene u kući žena vlada. Ja slušam žena vlada. Znači ti peglaš? Ne peglaš. Ne, to nije, znači nije žena. Da. Znači ti pališ mašinu? Ne znam da upalim mašinu, to je tačno. Nedavno kad smo se posveđali, stvarno? Ona mi je zapretila, evo sad sam sebi peri veš. Tih nekoliko dana koliko smo bili u svađi nisam prao veš, ali sam na ruke opro gaće, da imam eto bar čiste gaće. Jesi smrdio? Nisam smrdio. Mama, tata opet smrdi. Pa ne, pazi, imao sam varijantu da naučim da upalim mašinu ili da se pomirimo. Radio sam na ovom drugom, tako da smo se, hvala Bogu, pomirili. A kako, zar ne idete, žena ne kaže, zašto mi idemo uvijek kod Kesića nedeljom, zašto ne idemo kod mojih majstorovića? Ne, kod majstorovića idemo kad god, zato što su moji su malo onako kao striktni, a mora da se blagovremeno najavi, jel ne dolazite, ne dolazimo, a kod njenih možemo kad god doćemo. Tako da, živi su nam, hvala Bogu, imamo dve babe i dve dede, što je u ovo vreme privilegija.
Pa ja, da čuvaju djecu, ja. Čuvaju djecu, nisu toliko više oni operativni. Oni su živi, ali su kljakavi. A jedino nam je operativan od moje žene, otac, dakle moj tast, on nam je glavni babysitter, deda-sitter, tako da i kad se pokvari nešto ili srce ili neki problemi, ja sam zadužen da idem po bolnicama. To je moje glavno zaduženje. Jer ja sam popularan, vole me doktori i onda lakši je profur. Te. O, došao Kesić, znaš. Popravljamo sve babe i dede. Znači ti si taj. Da. Vidio sam tamo da je tebe čuvala baka kad si bio mali. Ali znaš šta je bilo najbolje? Tata maneken tvoj je bio Milan Kesić, maneken. Pa na koga si ti povukao? Sad sam ti vidio krive ti noge. Krive su mi noge zbog fudbala i moje bivše fudbalske karijere, neuspešnog fudbalera, ali tata je bio maneken i slično se ovlačio kao ti danas. Dakle, stvarno? 60-ih godina, pa možda je zahvatilo i početak 70-ih, baka pokojna Milanka je čuvala sve te kataloge i modne magazine gde je tata izlazio i ilustrovanoj politici i tako dalje. To je bila moda tada 60-ih i on je bio u prva liga tih manekena beogradskih, matorih manekena. Manekena danas, naravno, ali... Matori manekena. Matori maneken Milan Kesić. Eto, ja volim da kažem da sam od Ćaleta nasledio ovako jedno držanje manekenskog pa tipa. Pa dobro, jesi. I eto, ponosan sam. Ćale je zanimljiv, imao životni put. Pazi, on je bio maneken, atletičar zvezde i inspektor. Znači, kako ga spoji, ne znam. A kako tamo nisam vidio, niđe nisam na internetu mogao, sve moguće mi internetu, kako ti se zove mama? Mama Ljiljana. A djevojačko prezime? Đorđević. Odakle su Đorđevići? Đorđevići su tu iz Beograda, ona je rođena u Maloj Moštanici, ali još kao beba je došla u Beograd, tako da iz Beograda je svakako mama je radila u JAT-u. Tako čime da je došla? UPS-om ili FedEx-om? Došla je verovatno nekim kolima sa njenom tatom i mamom, deda Ljubom i baka Hristom, koji nažalost su odavno umrli i mama je radila u JAT-u i onda smo kao klinci stalno leteli JAT-om jer smo imali onaj popust. Džaba, ja. Džaba. Ili 10% nešto. Tako da smo stalno, ja sam tad zavoleo avione. A gdje ste išli? Na more negdje? Ja. Na more, da. Išli smo. Ja nisam vidio avion dok nisam imao 30 godina. Stvarno? Pa tata nas samo išli s kolima. Nije nam bila opcija aviona. E, mi smo jednom kolima išli, sećam se, u Crnu Goru na more i to kolima Fićom. Sećaš se Fiće, naravno. Ma jo, kako se nasjećam Fiće. Naša četvoročlana porodica, posle pitanje, gde smo stavili stvari? Jer mi danas kad idemo kolima na more, nama treba i ono gore, ono gore, tule. Ono. I tule. Treba tule. Nam i tule. Tule je izmišljeno kad ti umre neki rođak u Švedskoj i staviš ga gore. Tačno staje. I može preko rođaka još 2-3 kofera, ako da, se dobro da. Zatvori. Može, tako da smo mi Fićom išli na more u Crnogoru, gde smo stavili kofere, evo, nemam pojma. Znaš šta je u nas bilo? U mene tata imao starog nekog Forda i mi kad krenemo na more, mi sjedemo svi u kola, a mama ostane čekaj. I mi sjedemo, čekamo, hoćemo da izludimo i čak kad mama izađe nakon pola sata, odmah se posvađaju i čim mama sjede i krenemo, kaže mama, joj, da li sam isključila šporet? I onda se vraćate stavno. Nismo, tata neće, kaže, kad bi sve izgorilo, ja se neću vraćati. I onda dođemo gore do tjentišta, pošto sam živio u Goraždu, ja. I prokuvanom auto na tjentištu i stavimo onda sipamo. Prije su auto prokuhavala, jel da? A gde ste išli na more? Pa išli, ja sam iz Goražda i onda idemo Foča, tjentište, idemo dole Gacko, Trebinje i vam okrenemo u Crnu Goru, u Đenoviće. A u Đenoviće, okej. Znaš Đenoviće? Idu Baošići, Đenovići. Baošići, Đenovići. Ja od Crne Gore najbolje poznajem Boku Kotorsku. Znaš, tamo sam letovao na Rosama godinama, ovako sa drugarima, i tad sam zavoleo Boku. Ima a gdje su Rose? Rose su ti preko puta Herceg Novog. Odeš na onaj kej gde svira tvoj kolega Vlado Georgijev, gde voli da svira na onom keju i tu staju čamci i kaže Rose, žaljice, mirište, i ti se ukrcaš tu i do Rosa ti je 15-20 minuta čamcem. Ili možeš kolima onako, to ti je deo Luštice, onog poluotoka. A je li otvoreno more tu? Jel vidio sam u Kotoru, na primjer, more stoji, nema talasa tu, zato što je zatvoreno sve. I tu kanalizacija stoje i govna sve. To laka, to su stereotipi da to plivaju. Nemoguće. A šta su monotipi? Ako imaš stereotipe, sigurno imaš i monotipe. Monotip je kontra stereotipa i to je istina, koja nema veze sa nekim našim predrasudama. Nije
tačno, Crna Gora je ekološka država, tamo nema šanse da pliva govno. Pa istina boli. Bio sam, svidio mi se Herceg Novi, ono mi se sviđa gore kad ideš uz one stepence do onoga gore. Kako se zove onaj? Ima neki gore onaj... Ima klub. Kastel, da. Kastel. I ja najviše volim pivnicu Herceg Novi. Ima taj zidić čuveni i onda kad nema mesta u pivnici, ti piješ pivo na zidiću i tu prolaze mladi, upoznaješ se i tako. Mnogo je lepa atmosfera. Tad. Da, ali nema nigdje, nema nigdje plaža. Pa ima plaža, tamo imaš igalo i te, ali meni se to ne sviđa. Nije to moj fazon. Mnogo je ljudi i onako, ne, bez veze. Ne volim ja to. Rekli su oni, igalo je turbo. Pa dobro, igalo ima, a igalo ima one lekovito blato, to se mažu babe i dede, nemam pojma. Nikad mi to nije bilo simpatično, ali te rose su onako super zato što su mirne i kao je pozorište zapravo. Ti imaš te stalne likove nas koji smo smešteni na rosama i imaš epizodiste koji čamcima dolaze da se kupaju pa uveče odlaze. I mi kao momci smo bili u fazonu koji u onoj pesmi Rade Rapida, a viđo vu, a viđo nu. Da. Tata, je li ovo ona od juče? Znaš iz onog filma Ljepota poroka? Uf, što volim taj film. Živko Nikolić, genije. Kad njih dvojca dođu, ona je stari. Tata, je li ovo ona od juče? Kaže, nije. S kakim sam ja međedom živio? A kak, da, da. A one sve gole, neke mlade, Nadi Bojani. A kakve međede mi kući gajimo. Da, da. A onaj, kad mu je došla žena, kako se zove glavni onaj glumac? Ćelavi, što je bio ovaki? Petar Božović. A sad je... Petar Božović. Kad mu dolazi žena, kaže, mužu, boli me oko. Šta će ti oko? Nećeš ni šanjper. Nećeš ni šanjiti. Nećeš ni šanjiti, da. I tvoja baba Đorđević, sigurno ti je Bora Đorđević. Vraćamo se, počeli smo pričati o babima. Sigurno ti je Bora Đorđević. Nije. Neki mi... rođak pokojni. Nije mi ništa Bora Đorđević, ni rođak, ni ništa. Čak mislim da sam, nikad ga nisam ni upoznao. Eto. Stvarno? Nije bilo prilike. A zar ga nisi, ja kad smo došli na Euroviziju da promovišemo pjesmu, da. Dođe Bora Đorđević, čestitam. Ja ovako sklanjam ruku da nas neko ne slika, jer ovdje on bio omražen. A jo, omražen je bio zbog nacionalističkih istupa. Pa jeste, ali nekako imam jednu igru sam smislio, zove se je legenda, nije legenda. Igra se tako što ti kažeš jedno ime neke poznate ličnosti, glumac, muzičar. Bora Đorđević. I odmah mora da se kaže legenda, nije legenda. Evo ja kažem Bora Đorđević. Legenda. E, vidiš. Bez obzira što je nacionalista bio, pjesnik je do jaja. Evo kažem, Vlado Georgijev. Čuo sam svašta za njega, volim na njegovu pjesmu. Kad vino popijem, glavu izgubim. I onda ide tu, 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 tu. Jedina, meni si baš preko potrebna, ljubav i željena. Ali oni imaju tu jednu pesmu, svi. Vlado Georgijev, Sergej Četković i Bojan Marović. Oni svi imaju tu jednu pesmu koju pevaju. Za poljubce u nizu. A što diraš? A što ti? Diraš nogavice? Da mi se ne vide čarape. O, čarapana. Ne, hoću da samo da zaključim. Boro Čorbo, naravno da sve ono što je on postao od 90-ih sa nacionalizmom, sa Arkanom, sa kasnije i sa drugovanjem i sa Vučićem i sve, to je meni naravno odvratno, ali kada gradim sliku o mom utisku nekoga, na to utiče i nostalgija, utiču stare neke pesme koje jesam voleo kao klinac, tako da je meni pitanje Bora Đorđević legenda. Emir Kusturica. Legenda. Slično, ali legenda. Pa ne mogu, pa kako, pa to su kultni filmovi, prva tri bar. Tomo Zdravković. Uš, legenda je. Pa ne, neki su neupitni. Za neke ne moraš da pitaš, nema pitaš Draga Nikolić ili Čola legenda. Milena Dravić. Ma, Laka, moraš da one neke granične pitaš, recimo, ne znam koja, ajde. Bata Živinović. Legenda. Pa to sve neupitni. A imao je i Bata Živinović neke. Ali evo, ako kažem Ratko Polić, slovenački glumac. Oj, on je glumio Nemce. Pa jeste. Ali ne znam ništa o njemu, osim da je glumio Nemce. Pa eto, vidiš, nije ti odma legenda. I glumio je u onom predivnom filmu kad njih dvoje bježe iz staračkog doma. Jesi gledao to? Mislim da nisam. Njih dvoje stari i odluče da pobjegnu iz staračkog doma. Lep, divno. Lepa ljubavna priča. Divno, baš. Da. Arsen Dedić. Ha, legenda. Pa ti samo pitaš ove koji su očigledni. Ne, evo ti, znaš šta, evo, Severina. Volim njen film. Meni je legenda. A Jelena Rozga?
Što su i... Nije legenda. Zato što je nisu pretresali na granici Srpskoj. Ba nije, jel? Nije legenda. Možda će biti, ali nije. Vidiš, nekako su obe pevačice, a Severina, možda sa svim što jeste i što je bilo, je legenda, a ova nije legenda. Znam šta, prvo moramo da... Pjevaš Laka. Legenda. Pa na L, Laka legenda. LL. Ovo mi je žapnula... Producentica, pošto mi tamo šapće producentica uvijek. A stvarno, jel ti imaš onu bubicu? Ma nije, se... nego napiše mi na ovaj, kako zove ovo, idiot. Idiot, da. Jel čitaš ti ovo sa idiota? Čitam, imam idiota, da. Dobro, ali... znaš šta, ja sam onaj, ufatio sebe da tebe kopiram. Znaš kad ti ono govoriš, nešto govoriš i onda kao da potvrdiš nešto, znaš. Jesu li ti sebi interesantan kad se gledaš? Pa ponekad jesam, ponekad nisam. To kad nisam, onda razmišljam zašto nisam pa da popravim to, ali dosta zavisi i od tema koje obrađujemo. Znaš, nije svaka tema urnebesna da ja budem tu sad zanimljiv, nego mora se obradi, šta sad? Znaš što, mene je mama dugo gledala tebe i samo jednog dana je rekla, joj, uvijek na političare. Izvinjavam se. I znaš šta, ne možemo mi gledati ovdje, jer mi imamo dovoljno svojih duboko neinteligentnih političara. Pa znam. A često nam pišu iz Bosne, kao što ne obradite malo i naše. Pa kad, brate, ne stižemo od ovih naših? Da. Nađite nekog tu, pa nek se bavi vašim političarima. Kako bi rekli ti u Hrvatskoj, kaj delate bre, aman ljudi bre. Kaj delate? Ne, kaj delaš bedak, aman ljudi bedak. Bedak, da. A u Crnoj Gori, što činiš jadan, aman ljudi jadan. Opa, bato. Evo, pa ti si nam već smislio varijante za cijelo ju tržište. Slovenski ne znam, makedonski ne znam. Ba, sliči su. Znaš li makedonski vic za dva homoseksualca, Trajča i Vlajča? Ne. Trajče i Vlajče imaju snošaj i sad Trajče govori Vlajčeću, Trajče, sakam da prdam. Kaže Vlajče, pa prdaj. Kaže ovaj, kje ga izvlakaš malca? Kaže, ne ga izvlakam, prdni okolo negot. Jesi to ti izmislio? Nisam vidio, čuo. A, mogu ja da ispričam vic koji sam ja izmislio, ajde. Isto za Makedonce. Bio je živ, pokojni, Bog nam dušu prosti, Toše Proeski, i onda sam za njega napravio vic. Kaže, Toše Proeski gostuje u nekoj emisiji i pita ga voditelj, što vi izboruvat, Toše, deka ti tabloid, žuti od magazin, kazuva deta, vi niste pravi od Toše Proeski, nego specijalan, virtuelan, kompjuterski on tlik. A Toše Proeski kaže, što izboruvat te budale, ja nisam nikakvo roboče, ja sam Toše, ja sam Toše, sam Toše, Toše, sam Toše, sam Toše, sam Toše, zabagovo. Are you robot? Dobro bilo. To će biti u budućnosti, sigurno kad se s nekim upoznaš prvi put, rećeš, are you robot? Ma naravno, pa ono što smo gledali u Blade Runneru, znaš ono, kad utvrđuju je li replikant ili nije, pa to već sad se polako dešava sa veštačkom inteligencijom. Kako, ali kako ti, na primjer, vodiš ljubav ako ima na virtualnu ženu? Kad on dolazi kući, sjedi ona virtualna žena oko njega, kako ja njoj vodim ljubav ili ušta mećem? Ti već sada imaš mogućnost da kupiš veštačku ženu. A, plastično. Ne, mislim, ima i to, video sam u Amsterdamu, i to ima, ali veštačku ženu sa kojom čak negde se ljudi i venčavaju sa tim svojim. Vidio sam i to ima. To je baš malo bizarno. Ima onaj film, ja si gledao sa Ryanom Goslingom, kad on dovodi na večer kod svoje sestre napuvanu lutku. Pa to i pravi se da je žena cijelo to, vrijeme. To su isto neki seksualni, mislim, čak ne bih nazvao poremećaj, tko sam ja da ti sudim? Tko sam ja da ti sudim, šta će se tebi svidjeti, u čemu ćeš uživati? Ako nisi sudija višeg suda, onda ako, nitko. Ako time što si ti sa robot ženom ili robot muškarcem ne ugrožavaš nekoga drugog, uživajte, napuni baterije i trpaj. Trpaj u nju. Da. Šta ja znam, ne znam. Znaš šta, kad se čovjek odluči da bude u braku sa nekom ženom, samo što su ga roditelji nagovorili da se razmnoži, ja mislim da je to isto. Pa dobro, ja se nadam da sve manje i manje ima tih slučajeva. Koliko postoji ljudi u braku koji su sami? To je tačno i onda su to neuspešni brakovi i možda je bolje razvesti se. Pa biti iskren prema oboje nego održavati taj neki
privid, taj limbo neki, ne znam. Znaš šta je, u nas jedan došao drug iz Londona ovde, on je gej. I odmah on čim, gdje god sleti, upali onaj grinder, jel? Da pronađe drugare. On kaže 100 metara vamo i upozna se s nekim muškarcem ovde. On kaže, ja imam ženu i dijete i nije htio. Pa ne treba. Znači da ljudi žive u brakovima danas, iako su gejevi. Zamisli taj život. Da, žive u braku jer im to nameće kao neka... Kako treba porodica. Ili da... Pa da, i to je ono, plaše se da ostvare sebe, da izađu iz ormana. Ja ih razumem. To je odbacivanje društva, to je možda gubi posao, možda, znaš, jer njega percipiraju kao porodičnog čoveka. Pa kako bi ga doživeli kada kaže ja sam gej? Nažalost. A s druge strane, protraći jedan život. Da. Ali opet čudno je kako žena njegova nije provalila njegove sklonosti. Kako on to skriva dobro, ali on to... Pa znaš šta, ako, na primjer, ako žena nije imala mnogo partnera u životu... Pa onda misli to tako valjda... Da, to tako treba, da. Jer nema prema kome da uporedi. Da, ne znam, ja nisam do sada osjetio taj zov pederluka nikada. Nisi, znaš šta meni govore pederi, ne znaš šta propuštaš. Pa moguće da ne znam šta propuštam, ali eto to ili osjetiš ili ne osjetiš, ja nisam osjetio, ali otkud ja znam šta me čeka u budućnosti, možda... Naprimjer, ja te zovnem sad, idemo kod mene da gledamo neke stripove. Ali ja bih otišao zato što ti sigurno imaš kolekciju lepe garderobe. Imam. Koji nosiš broj? Pa mislim da nosim veći nego... Koji su ove? 44? Ovo su 44, da. Htio sam ti reći, dobro da si ti čarape. Hvala, pa čarape, ali... Ali patike su bolje. I dobre su tvoje cipele? Šiminke. Ovo su mi za nastupa. Da. Ali onaj krhak im je ovaj, vidiš, znaš, pa onaj ne mogu da nosim na kiši, otpadne se. Ovo su salonke, znaš kad žene imaju salonke. Dobre su i za šut u agresivnog obožavaoca. Da, a i ovaj mogu ubiti muhu u ćošku. Nema više tema. Pa dobro, to je onda to. Jesi upratio ovo na internetu što nam guraju ovaj temu? Oj, sad god otvorim temu. Eto, tu imaš odjela milion. Znam, ali malo sumnjam u to jer, ok, ja vidim to na slici i svidi mi se. I ja to poručim. I šta ako mi stigne, a to nije tako? Ili mi piše se ne svidi, tamo, ja volim da pipnem, vrati. Volim da njušnem, volim da vidim, da probam. Kako? Mogu... Piše, može se vratiti. A možda se vrati. A bilo bi mi žao da vraćam kad je već stiglo. Nisam još ništa poručio sa toga, ništa. Znaš šta ćeš reći? Greota da se baci. Greota da se baci, tako. Nisam sa temu, a ranije bio AliExpress, to je bilo, sad je to temu, taj, ili temu, ne znam. Neko kaže temu, neko kaže temu. Na tu temu. Temu, da. Znaš šta, mene su uvijek roditelji, kad sam bio mali, tjerali da sve jedem. I govorili, vidi, u Africi nemaju, oni jedu. Ja sve pojedem i opet oni u Africi nemaju šta da jedu. Znači, koliko god da pojedem, oni nemaju. Pa, ljudi u Africi, ti u tim siromašnim dijelovima nemaju, pa nemaju. I sada, ja često kažem ovom mlađem Vanji, koji je težak na jelu, da deca u Africi nemaju leba da jedu. A on kaže, pa šta ja da im radim? Da. Da. Nego da se vratimo kratko na temu, smislio sam još jedan vic, ako mogu da kažem. Hajde. Ja. Da li znaš kako kaže krava koja se bavi internet prodajom? Mu. Temu. Temu. Temu, temu, pa temu. Da. Znaš kada naj... Evo smislio sam ja, kad ste rekao krava, ja sam rekao ovce. Kad čoban uštali vodi ljubav čobanici, a ovce se sve vam okrenu, kaže čoban, šta vi blejite? Valjali. Valjali, da. Kako si krenuo, mislio sam da čoban vodi ljubav sa ovcama, ali dobro je što ovako ispalo. Čoban tera ovčice. Vidio sam tamo da te čuvala baka, ti spominješ tetku Radu. A, tetka Rada, to je divno, divno. Uspomena, ona je stanovala u jednoj ulici divnoj koja se zvala Proletarskih brigada, sad se zove Krunska. I, što su to mijenjali? Pa, u Beogradu je popularno stalno mijenjanje imena ulica. Staro ime, srednje ime, novo ime. Pa se onda vrati na prastaro ime koje su već svi zaboravili. I najbolje da ulice se nikako ne zovu, jer prosto ne znaš koja je. Tetka Rada je živjela u Proletarskih brigada,
u jednom stanu koja je bila nekadašnja ambasada, visoka tavanica, obožavao sam da idem kod tetkarade, stare knjige, stari namještaj, malo ko ovde, evo, ovo mi podsjeća malo na tetkaradu. Pa i ti mi ličiš malo na tetkaradu. Stvarno? Da, da. Sini, jesi gladan? Voleo sam te slave. A uvijek jedeš kad te rade, jel? Pa slave, pa đakonije, pa svega, pa stari nešto pričaju, pa mi malo slušamo, pa idemo dole u dvorište da igramo fudbal. Baš je bilo ko iz nekog Kustinog filma, starog. I sećaš li se Doli Bell? Sećaš se Doli Bell. Kad ima stari pričaju, pa onda i pevaju nešto, a i deca tu prave neka sranja. Eto. Da, da. Divno je bilo u Doli Bell kad dolazi on kući, kaže, treba li kome kakvih rješenja za stan? Dobili stan. Šta da kažem, prva tri filma. I on umrije. Prva tri filma Kustina. Da, volim, genijalno. Posle slabo. Genijalno mu je ono. Pa sjećaš li se Doli Bell, otac na službenom putu, dom za vešanje i dobro, i underground, ajde. A posle, ne znam, ima onaj film sa Monikom Bellucci koji su navljiva, snimao se 2-3 godine, ludilo Monika Bellucci. Niko živi nije ni gledao taj film. Gledao sam ja jednom, sam slučajno prebacio kad taj film. On i Monika se kupaju na nekoj rijeci pa nešto bježe. Pa izgleda da je on zato i napravio taj film samo zbog te scene, razumiješ? Da, možda je htio da joj vodi ljubav. A ona se možda razvela od onoga... Od Vincent Cassel. Vincent Cassel. A su se smuvali Kusta i Monika Bellucci? Pa u filmu se to ne vidi baš. A zašto, to, zašto se nama javnosti to ne saopšti? Pa dobro, ako se snimao film 2-3 mjeseca, pa onda vamo u traileru malo naveče, hoćemo da popijemo, da pojedemo neki grahi. Grajić. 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 Grajić bez H. Da. Jel vi ne kako vi kažete grah ako ne koristite H? Mi ne kažemo grah. Gra. Mi kažemo pasulj. A pasulj, da. A vi kažete pasulj ovdje. Mi kažemo grah. A ako ja kažem pasulj, bi ti znao šta da mi poslužiš? Pa grah. Ja bih rekao, jel to fažol? A znaš ti šta je fažol? Znaš? Ne znam šta je fažol. Ma znaš, u Dalmaciji. A šta je fažol? Grah. Isto? Fažol. Toliko reči za istu stvar. Ja. Yeah. A dobro, kad bi došao konobar, želite fažol, ti bi rekao... Kaj je fažol? Ali ne volim pasulj ili grah da je samo onako klot. Mora da ima nešto unutra. Prebranac. Ne, unutra u smislu mesa, kobasica ili suvo neko meso ili tako. Ja ne mogu da opstanem od vjetrova kad stavim meso. I počeo sam sad praviti sam grah. Malo stavim mrkvice i one prase. Najviše volim. A to je kod vas se kaže praziluk. Kod nas ima izraz za nekog koji je zapravo suštinski sa sela, pa je došao u grad i sad je veći građanin od svih nas, pokondirena tikva, praziluk mu iz dupeta viri. Da, ja zamišljam, ta scena mi je zabavna da mu viri iz dupeta praziluk. I ti počinješ da treniraš fudbal? Zato su ti noge krive. Ja ne znam kako mene nisu krive noge. Pa jesi trenirao fudbal? Ja sam igrao za reprezentaciju BiH. Stvarno? Da. juniorsku. Pa neverovatno. Igrao sam u Pionirima prvo. A u kom klubu? Radnički Goražde, a ti si igrao Sinđelić. Ja sam igrao za Sinđelić. Je to Vračar? To je na Vračaru, da. Sinđelić, igrao sam te one mlade kategorije, pioniri, kadeti, omladinci. I onda kad sam prešao prvi tim, igrao sam za FK Milicionar. I to stvarno bili policajci koji su slačionici, ja sam slušao uživo. To nisu bili vicevi, nego njihove anegdote iz njihovog rada. I ja ih slušam u slačionici, to je bilo divno. Zamislio sam. Ja sam ga opalio. Da, sve. I onda smo igrali po ti neki terenima gde su ti neki seljaci sa vilama, ono, ali nas nikad nisu smeli da diraju jer smo panduri. Za policijom, da. A jesi li kad načeo priču da je neki pandur koristio drogu? Pendrek kao dildo? A ne. Nisi to čuo? Ne, nema šanse. A kako, jel te bilo stid, mene uvijek bilo stid sa starim kad sam igrao da se skidam? Imao sam tada mali reproduktivni organ. Jeste se tužirali vi goli? Ma naravno, pa sastavni deo, ja, ovim mojim klincima koji sad su u školi fudbala i oni nikad tu dođu u dresu, kako da kažem, za treniranje, obuku po treningu, odu kući. Sastavni deo treninga je tuširanje. Ja evo danas kad igram rekreativni fudbal, nisam baš nešto dobar u fudbalu, ali u tuširanju sam odličan. Ostanem pola sata pod tušem. To je, kako da kažem, jedna meditacija meni. Ali dobro, znaš šta, ovako kada
tuširaš glavu, ipak malo ovako gledaš, jel da je koliki je ukoda. Pa baš mene briga Laka. Ali tu može da se desi jedna stvar, da zavoliš muški reproduktivni organ. Zato bi trebalo odvojeno da se kupaju. Mene to apsolutno ne zanima, meni je to normalno. Ja od malih nogu sam navikao da sam po tim fudbalskim slačionicama, da se tuširam i uopšte ne gledamo jedni druge koliki je čiji. Mene to apsolutno ne zanima. Pa dobro, ali vidiš tu kad ste svi goli. Pa vidim neko ima veliku nogu, neko ima malu nogu, neko ima, ja imam klempave uši, kako je, to je sastavni deo tela. Meni to ništa nije ni sporno, ni skaradno, zaista. Znači lepo. Neka cveta, znači lepo ti je. Neka cveta hiljadu cvetova i hiljadu kita. Kita cveća. Kita cveća, tako je, kita cveća. Moja baka Milanka, koju sam pomenuo, je tu stvar zvala cveće. Stvarno? Kaže, operi cveće. Cveće, to je bila cveće. Cveće. Vi kako lepo cveće. Da, da. A za žensko bi govorili grmić. Pa grmić, da, ako ima. Znači grmi. Da. I ti hoćeš da upišeš fakultet dramskih umetnosti, ali neće da te prime. Ja hoću fakultet, a fakultet neće mene. Zato što primaju samo decu već filmskih radnika, uglednih reditelja, poznatih glumaca. Pa zar ti nije mogao tata sreti, pošto on ima Pa tata je mogao... Inspektor bio, što ti nije sredio? Pa tata kao inspektor mogao da sredi samo da me uhapse, ali nije mogao da mi sredi, da upišem režiju na FDU, koja inače klasa koja uvek prima petoro, šestoro, to je baš... Ima nekoliko eliminacionih krugova upisa i na kraju razgovor sa komisijom i taj prvi put sam ispao odmah na testu opšte kulture. Posle dve godine sam se baš dobro spremio. A ti bio nekulturan, jel? Ma nisam, bez veze. A šta je test opšte kulture? Kad uđete u prodavnicu, dobar dan. Istorija, geografija, film, sve test opšte kulture. Ne kulture, ne bontona, nego... I ti, Laka, umeš da zbuniš sagovornika. Nisam nikad upisivao fakultet. Pa ja sam hteo da upišem. Ja sam posle upisao pravni fakultet da ne bi otišao u vojsku. I onda sam obnavljao, ništa nisam učio, jer sam ja već sa 18 godina počeo da radim na televiziji kao novinar. I u to sam se zaljubio. I gde ću sad da me preseče vojska? Ma znam, kad je mama poslala i zato upisivo pravni, ja ništa nemam. Ja sam na dva ispita u životu izašao, rimsko pravo i nacionalna istorija, oba pao. I to je moje studiranje. Znači nula. Znači ja ne mogu sutra da budem predsjednik države ili direktor, ne mogu, nemam fakultet. A je li ima u vas da se kupi diploma? Ima. Pa ima i u nas. Pa znam, ali glupo mi bi bilo. Jer ja u emisijama govorim protiv toga. Da. I sad zamisli, ja kupim diplomu. Jedino ako bih kupio, a da se to ne zna. Da. Ali evo, sad sam rekao da postoji mogućnost da kupim, pa se zna. Pa znaš šta ćeš, nosaj neke knjige stalno. Gde ćeš? Na fakultet? Na fakultet, da. Ili da se muvam tamo oko nekog fakulteta, ovako amator, pa da me gledaju kao manijaka. Ispalila bi te, izvin, zaboravio sam sad kako se zove supruga. Ivana Ika. Ivana Ika, koja radi na RTS-u. Ne radi na RTS-u. Pa gdje radi? Ne radi na RTS-u, ti si sad postao koji informer, tabloid. Nije, internet laže, internet laže. Ma gdje radi na RTS-u, ne radi na RTS-u. Ona je freelance kostimograf, diplomirani kostimograf, koja povremeno sarađuje sa raznim produkcijama, reklame, serije, spotovi, sa Konstraktom recimo, sarađuje, oblači našu umjetnicu i povremeno sarađuje sa RTS-om kad je pozovu, kada treba nova godina da se obuku lepo voditelji ili učesnici ili kada se snima neka zabavna emisija, angažuju profesionalnog kostimografa. Ne radi na RTS-u. I ti imaš ženu s kojom živiš profesionalno kostimografa i meni govoriš odakle mi je dijela. Pa zato što znam da bi nju to zanimalo. To ovo je kao iz nekog second handa ili gdje se to nabavlja. Ovo sam šio za Euroviziju. Ja sam imao jedan originalni i onda sam uzelo ovog materijala, sašli ovo. Ovo sam kupio u second handu. To vidi se. U Americi. Da je staro. Ovo sam sa interneta. Sa Temua. Naruči ove sam pantole kupio, ne znam gdje, onako. Cipele sam isto kupio u Njujorku. Mene žena oblači za emisiju svih ovih 10 godina, ali dobro, to nije, kako da kažem, ne podnosi taj tvoj stil. Možda bih za novu godinu podnosi, mogao da izgleda malo opuštenije, ali ipak ono čime se mi bavimo nameće jedan informativni izgled. Da, jeste, primijetio sam to, ali primijetio sam da si uvijek u patikama. A da, zato što ne mogu cipele, to me smara i... Šta ja znam, ipak sam ja sportski tip. Znaš šta, vidio sam u Americi voditelji
kad vode. Oni sjede ovako i do ovdje je zategnuto sve, a dole su papuče i šorci. A, to ne. To nikada sebi ne bih dopustio, jer bih sam pa sebi izgledao ko budala. Ne ustaješ ti puno. Ne ustajem puno, ali sad povremeno odlazim do muzičke bine da i ja malo otpevam, jer ja odlično pevam. To si možda ponekad ukačio, da dobro pevam, baš ja. Pa ja sam vidio se nekoliko puta si pjevao. Je li na ovom istom tvome priče i pesme, je li tu pjevaš ti ili šta radiš? Pa naravno, zato se zove priče i pesme. A odakle je ti muzika? Na Matricu. Koje pjevaš pesme? A ja ne mogu otkrivati. Pa neke su obrade, a neke su i moje pesme koje ja smislim onako kad idem ulicom pa mi padne neka melodija i ja je snimim na telefon i onda pošaljem našem toncu da mi to uglazbi. I on mi od toga napravi Matricu i ja preko toga imam 2-3 svoje takve pesme, originalne. Ja ne znam, to je neki Božji dar. Božji dar. Konačno rješenje, Božji dar. Ne znam, jednog Božidara. Božidar Petković, dis. Vladislav Petković, dis. Znam, kad ste u jednoj emisiji gdje su bili ovi, kad si glumio Vladislava Petkovića, dis, a drugi nisu znali ko je. Nažalost, to pokazuje i da dosta mlade generacije ne znaju o našim čuvenim pesnicima, da ne znaju ni jednu njihovu pesmu. Ja evo, naizust mogu izgovoriti nekoliko pesama disovih, ali prosto duh vremena je takav da ljudi više gledaju u neke besmislene sadržaje na telefonu, TikToku, neki nebitni likovi koji rade neke smešne ili glupe stvari i to samo prolazi kroz mozak i kad pitam onog sina starijeg šta si gledao, on ne zna da mi kaže. Ništa nisam gledao. Pa bar da si neku pesmu naučio, pa onda da se pokažeš pred nekim društvom ili devojkom, ti kažeš neku pesmu nekog lepog, divnog pesnika, vidi ga ovaj je drugačiji. A sad je glupo izgleda biti drugačiji. Svi moraju biti klonovi. Fucking clones, you know? Propala je i poezija i knjige. Ne znam je li nažalost ili naradost. Što smo mi u pravu? Dobro, ne čitam ni ja pretjerano knjige, više, ali čitao sam. Nema više ni pesnika, imaš samo jednog pesnika danas, ovaj Marko Tomaš. Eto, pa zašto će ti pjesnik? Pa mora da bude emotivna duša, da on duh sveta osjeća na pesnički način i to nam on daje. On nama to daje, bitan je pesnik. Pa imaš i ovih što pišu knjige, sad svi pišu, i sportisti. Sačuvaj Bože, bio sam na sajmu knjiga. Tamo su najčitaniji pisci, uopšte nisu pisci. Nisu pisci, umjetnici. Evo ti sudija Miša Majić, red kilometarski, vole ga žene. Ante Tomić je pisac, ali Draža Petrović, moj kolega novinar, i on se sad izdaje za pisca. Youtuberi, pisci. Blogerke, pisci. Opinion makerke. Pamela pisci. Pamela izdala knjigu. I Pamela. Dobro, to i bi... Al Pacino je. Al Pacino dobio dijete u 84. Kao? Nemoguće. Kako? Kako? Zašto? Ajde kako, a zašto? Pa da podijeli. Da. Može ima 17 kuća, 4 djece i odmah svađa. Ja kad budem imao 84 godine, vjerovatno neću imati ni seks. Koliko? 84. Što bih? Dosta. A sad 74 hoćeš li? Ne znam. Boga mi kako prolazi vrijeme, sve... Ne verujem. Mislim da treba imati seks recimo do neke, ajde kažemo, 62. godine. Pa to je meni sad. Još malo. Pa nemaš ti. Ti možda si koliko, možda 7-8 godina stariji od mene. Znaš šta, kako prolazi vrijeme, vidiš i ti da reprezentativni organ više... Ti nemaš, ti možeš biti recimo... Ja sam 7 godina stariji od tebe. Pa to, znači, ti si 69. Pa da pređemo na vi. Ali ti deluješ neko kome bi trebalo govoriti vi. Što? Pa zbog... Pa vidjet ćeš kad se presvučem kasnije. Okay. Onda ćeš reći bježi od mene, jado. Jado. Kako ti kad ti je mama... Mama ti je... Kad ti nisi upisao te sve fakultete, piše tamo da si digao ruke od fakulteta. Jesi. Kako se dižu ruke od fakulteta? Jel ideš na ulici ovako? Jel ko na streljanju se dižu ruke od fakulteta? Nije meni to strašno padalo... Jer ako nemaš nešto što te privlači, što voliš, što ti suština poslovnog dela života, onda kad digneš ruke od fakulteta, onda si nekako nigde. Ali ja sam od 18. godine imao ono gde sam se pronašao, to je televizija, tako da to dizanje ruke od fakulteta meni nije predstavljao nikakav problem.
Mislim, kad već nisam upisao to. A sad, sa ove tačke, i drago mi je što me nisu primili. Sa te tačke tu. Sa ove tačke. You are here. Nikad ja ne bi došao ovdje kod Lake da sam upisao režiju i snimao neke reklame. Da li bi ja uspio uopšte da snimim film? Bio je neki dan Đuričko. O, on mi je dobar drugar. A, dobar je čovjek, haos. Jesi gledao seriju Stranger Things gdje on glumi? Nisam, gledao sam kada on glumi Jurija, kada i medvjed me progotao. Znaš šta, uvijek naši glume Ruse, počevši od Šerbeđije. Zašto Benicio del Toro ne glumi Ruse? Zato što smo, nije on Amerikanac. Zato što mi ličimo na Ruse, mi Srbi smo ti kao neki mali Rusi. Ali ima neki narod u Vojvodini, zovu se Rusini. Oni su zapravo mali Rusi. Oni su svi niskog rasta i vrlo su vredni ljudi. Bave se rudarstvom, imaju ih sedmorica. Čutko, Ljutko, Stidljivko, Kijavko. To pričam u Vojvodini kad nastupam. I onda pitam, je Snežana? Pitam ima li Rusina, onda se javi par Rusina i ja kažem ne vidim vas jer su kao mali. Imam te neke šale za nacije, za narode i nikad se niko nije naljutio. Pa kad im ne diraš religiju. Ja sam ovdje diram. Pomalo nekad diram religiju, ali me strah da me neko ne ubije. Pa ja diram i religiju i ovdje kad nastupam, na primjer imam reklamu za kondome. I kažem, kršten ili obrezan, moraš biti oprezan. Da. To je, sve jedno je. Šta, kakav si dole, ali moraš da paziš kako mećeš i gde. Kršten ili obrezan na cvijeće, što bi tvoja rekla baba. Baka Milanka, da. Znaš da, malo prije sam trekao da digao od ljuka od fakulteta, jer tvoja je mama poslala CV jednoj televiziji. Šta je stavila u taj CV kad nemaš ništa? To je, ali, Alfora je bila u tome što ta televizija Studio B poziva mlade, koji su završili srednju školu i koji žele da se bave novinarstvom. Dakle, u toj situaciji ti nemaš CV, imaš samo mladost i želju. I onda na televiziji te stave pred kameru, kaže, pročitaj ovo, postavlja ti pitanje pred kamerom, prosto da vide kako ti izgledaš na kameri. I to je prvi stepenik. Onda dalje ide eliminacija. Nas je 100 tamo bilo prijavljeno, 50 su nas primili. Eliminacija, ostalo nas 15 koji smo počeli da pravimo kao redakcija potpunih početnika. Jeste bio među 15? Da, program Beograd Dobro jutro i mene su bacili na ulicu da budem reporter. Pijaca, penzioneri, čudaci, ludaci, problemi građana. Ne, mali kesica Studija B, evo nam nadgrađuju zgradu, cela nam se zgrada drmala. Ja kažem, gospođo, u čemu je vaš problem? I tako, to sam radio. Što drugi nisu htjeli da se smaruju sa tim, mi smo ih zvali pacijentima, koji imaju svoje probleme. Da. To sve na mene, a ja sam sa zadovoljstvom radio sa pacijentima. A kako bilo tamo kad si radio u B92, kad ste na kasetama nosili u Bijeljinu i iz Bijeljine se... Ma to nisam ja nosio. nego... To je tako bilo kad smo rušili Slobodana Miloševića. Čuo si možda za njega? Nisam. I onda je... Čuo sam za Bokija Miloševića. E, pa ovo je isto duvo. Onda su... To je bilo, su bili počeci televizije B92. Čuveni je radio B92, ali to je počeci televizije i tako smo nekako gerilski pravili taj program. I ja sam onda, moram da se pohvalim, imao najbolje snimke sa 5. oktobra, kad događanje naroda na ulicama Beograda i svi ti moji snimci su posle korišćeni u dokumentarcima CNN-a, BBC-a o rušenju Miloševića i nigde nisu napisali na kraju Zoran Kesić, nego piše B92. Pa čija je ruka to držala tu kameru? Ko je snimao? Ali oni su te zaposlili. Ma dobro, ne kažem, šalim se malo, ali eto. Ali mogu si tražiti autorska prava da ti plate, jel da? Bio sam svedok istorije. Znaš šta, ti si u jednom momentu kupio i kameru, si čak imao svoju, jel da? Ja sam i prvo sam pozajmljivo kameru od jednog kulturnog centra, pa su mi ukrali tu kameru, pa sam onda kad sam skupio pare kupio svoju kameru. A jesi i intervjuisao i snimao? Jesam bre, pa jesam, pa kako nisam? Ko Charlie Chaplin, pa kako... i on je sam sve. I bio sam u toj fazi nekoliko godina, zato što to ti omogućava da film doživljavaš svojim očima i da ga u trenutku dešavanja kreiraš i beležiš i kasnije montiraš. Kada sam ja uspeo da snimim sam neku priču i kasnije u montaži je sam i izmontiram, ja sam ti bio čoveče jedan vajar koji ima svoje delo, posebno sam ga napravio. Sad, naravno, odavno ne snimam sam, niti montiram, ima ljudi koji to bolje rade od mene, ali mi je drago što i tu fazu sam prošao.
Pa vidiš, ti si baš imao put taj, vidiš, zaslužio si dokle si došao. Televizija je bila moja ljubav sa 19 godina i danas je. E, da sam nešto drugo probao, pa kao vidio da to nekako ide, donosi pare, ali ja to ne volim. Ali jebi ga, posao moraš. Ustaneš ujutru pa... Znaš. Vidiš, to je dobro što te nisu primili na fakultet dramske umjetnosti. To ti kažem. Stice dobro je okolosti. Što te nisu primili na DIF. I jesi li ti joj i DIF? Da, da. Pa htio sam. To je bilo prvo što sam probao posle srednje škole. Jel da su te primili, ne bi bilo danas 24 minute. Bilo bi možda 25 minuta, a neko bi drugi vodio. Imaš u životu često te ta račvanja neka. Možeš da kreneš ovako, a možeš da kreneš ovako. A znam, kad se traži voda, to, evo, to ovako svako radi. To se zove rašlje, životne rašlje. Ovako izgledaju. I onda jedan put, u jednom danu se desilo da imam prijemni na DIF-u, na Tašmajdanu, bazen. To je deo prijemnog, ima trčanje, bazen, da. Ritmika i tako dalje. I pravo sa Tašmajdana, sa bazena, ja jurim, bukvalno jurim da bi stigao na audiciju na studiju B. Na DIF-u, kako da kažem, propadam, a na televiziji uspevam. Prolaziš. Eto. Račvanje. Jesi li kad dao go u rašlje? Je, pa sam si rekao rašlje. Rašlje. Verovatno jesam, ali se ne sjećam. Ali ovaj, uvek sam više voleo da asistiram nego da dam gol. Da dodaš. Ja nisam, nisam bio centarfor, nikada igrao sam od beka do polutke, nekad se zvala polutka. Jest, polutka. Ovaj, vezni reč. Polutka, umem dobro da primim loptu, umem lepo da dodam, im dugu loptu imam dobru. I eto to, da se pohvalim malo da sam baš bio dobar futbaler. A šta futbaler. Si igrao? Pa kažem ti, nekad me stavljao na desnog beka, ali sam najviše voleo da igram u veznom redu. Polutku. Pa kako ne možeš, desni bek je samo odbrana. Pa odbrana. Odakle ti polutka onda? Pa šta ćeš? Je polutka drži loptu, pa kao Modrić. Modrić je polutka. Pa da, ali ti kad si u mlađim kategorijama imaš ove starije godinu dana koji su već rezervisali, ove glavni desetka. Ove glavni desetka. Desetka. Ne možeš ti prvi desetke. I ne možeš biti centar. I šta kaže? Ajde ti mali Kesiću, idi na desnog beka. Da. Dobro, treneru, šta da kažem? Desni bek. Mi ćeš da se ja stidim što sam bio desni bek? Ne. Pa evo ja danas kažem, bio sam desni bek, pa šta? I ja sam igrao beka. I onda sam igrao onoga petica kao libero. O, pa to je... Ali kasnije je naštala pjesma tek od Željka Joksimovića libero. Ti si bre Beckenbauer. A u Zvezdi je libero bio Belodedić. Mile Belodedić, sjećam se, onoj generaciji, on je bio srce tog tima. Kad su bili prvaci sveta. Zvezda mi je sve. Jel ti navijaš za Zvezdu? Navijam, pa šta? Ti se svađaš sad? Nije, nego vi uvijek idete u Ligu šampinjona, a mi nikad. Pa, ali šta Dinamo smo... Dinamo je Zvezda, u nas nikad niko. Ali Dinamo i Zvezda, Dinamo je ranije bio poznat kao topovsko meso, da ga pune svi klubovi, a sad je to Zvezda. Mi ispod pet ne primamo. Ali ušli ste u Ligu šampinjona. Super, i brukamo se. Jo, uzet će pare futbalerima, ćete pa hoću, napredovati. Hoće, ali je depresivno kad gledaš. Podsjeća me kad sam ja igrao futbal u Sinđeliću, pa igramo protiv Zvezde. Ista smo generacija, ali su ovi ogromni, a ja sam, ja bek, čuvam nekog konja, ne mogu mu ništa. I koliko bude? 7-0? Ma bude mnogo, bude mnogo. E, tako izgleda Zvezda kad igra, recimo, protiv Monaka, znaš, 5-1, da, znaš, mogu da bude i 8-1. E, to je ta razlika u klasi, nevjerovatna. Znam šta, Dinamo je neki dan izgubio od Bayerna 9, koliko ono, 9-2. Neverovatna je razlika i nije slučajno što su ti igrači toliko skupi. Ali mi nemamo ni priliku da izgubimo toliko, jer ne možemo da dođemo u Ligu šampiona. Ma mi kad bismo se ponovo ujedinili, kad bi bila Jugoslovenska liga, kad bi bila reprezentacija Jugoslavije, opet ne bismo ništa mogli da uradimo, jer suviše smo loši. U košarci smo dobri. Znaš kad je Sarajevo izgubilo od Atalante 8-0, kažu ovi svi, odlično, Osmanlije. Osmanlije? Kad su tvoji roditelji očekivali Anu, da se rodi Ana, kćerka, oni su kupili sve pink. Pa zar nije bilo ultrazvuka da vide da je u stomaku mamina Zoran Kesić, a ne Ana Kesić?
Pravo da ti kažem, nemam pojma, ali priča iz mog detinjstva je upravo takva da su posle mog starijeg brata Igora, posle 10 godina ja sam došao nekako nenadano, priželjkivali devojčicu koja bi se zvala Ana. Da, Ana. I onda su kupili, ne znam, neko rozeće bence i tako dalje, neke stvari. Ja sam to rozeće bence imao i čuvao i tako. Pa vidiš da je sudbina htjela da budeš gej. Da, ili da ne budem gej, samo da budem žensko. Jesi ostavio roze čebence još uvijek? Nažalost, roze čebence je nestalo u vihoru vremena, ne znam više gde je. Moja supruga i ja smo želili da nakon prvog dečaka Andreja drugo dete bude devojčica, nije nam se dalo ili nismo dobru tehniku primenili izrade devojčice. Jesi li googlali? Je li ima tamo nešto? Gledao sam ja. Ja mislim da je doggy style za devojčice. Ja mislim da to apsolutno nema nikakvog smisla, to je sticaj okolnosti ili bog i sticaj okolnosti. Koji bog? Ima 3000 bogova. Bog je jedan, taj koji je sve smislio. Pa i formula je jedan. Ispravim ako grešim. A ne možeš da porediš boga i formulu. Pa i formula je najbrža. Mogu li internet? Mogu li internet? Šta kažeš ti? Ima li ga Boga? Mislim... Pa šta znam? Znaš šta mi se dešavalo prije avion, kad se trese avion? U mene sestra počne da se moli Boga, a ja govorim samo ne sad, ne sad. Znači, ne tražim od Boga pomoć. Ako mu ne tražim pomoć ovdje sad kad s tobom sjedim, neću mu ni tražiti i kad je opasno. Samo kad nešto zatreba, se treba pomoliti Bogu kad ti nešto baš treba. Inače, kad ti je normalno, kad ti je lepo, ne moraš uopšte da razmišljaš o njemu, jer smatraš da ti to pripada, da ti sve dobro pripada. Ako je neki rizik, jer recimo ja kad sednem u avion, ja kad, onako baš kad kreće da se zaleće, ja sklopim oči i samo kažem, Gospode, Bože, molim te, čuvaj sve koje volim, moju ženu, moju decu, roditelje moje, njene, znači, Kizu, Anu, mog brata, svakog, prijatelje, moje kolege, sve naše prijatelje, čuvaj i ako stigneš, sačuvaj mene da živ, stignem gdje sam krenuo. I do sada, Laka, u 100% slučajeva radi. Šta nam to govori? Ima Boga i radi u Air Srbiji. Znači, to je... Ne mogu se ja moliti tome Bogu, ako je u Air Srbiji. Pa čime letiš? Avionima, odavde nekim, ne znam, Austrija, Elas. Posebno, možda svaka kompanija ima svog Boga. Posebno se valja pomoliti pre sletanja u Sarajevo. Jer ovdje često magle su. Jedno smo žena i ja sleteli u Sarajevo, bile su neverovatne turbulencije i kako smo sleteli, ustajemo onako i vidimo stjuardesu, dakle domaćicu koja leti godinama i koja gleda, izgovara reči, jebote Bog, šta smo mi prošli. Hvala. Majke mi. I mi gledamo, jel ovo običajno da stjuardesa ovako govori. Da. Tako da, Sarajevo je specifično. Zeznuto je zimi, znaš koliko sam se puta vratio iz Belgrada autobusom i Zagreba autobusom. Jel on dođe ovdje skroz, ne može. Okruži i vrati ne se tamo. Može, ne može zbog magle. Ne može. Znaš šta sam još tamo našao? Rekao si jednu divnu stvar kad su te pitali koji je recept za brak. Ti si rekao predivnu jednu stvar, kratku. Pa mi se volimo. Pa šta drugo? Divno. Znaš, uvijek imaš u tim lifestyle celebrity magazines neke mudrolije. Znaš, vole poznati parovi se slikaju. Znaš, uvijek su često u belom i onako su bosi i lepo ih u Photoshopu. Usisana kuća. Da budu još lepi. Sve je bukvalno da ližeš sa poda koliko je u celebrity domu. Ko reklama. Divno. Ko reklama. Supruga i ja se uvijek smijemo tome i nikada nismo bili u takvom celebrity magazinu. Niti nas zanima, ja po prirodi posla odgovaram na pitanja, ali suprugu to apsolutno ne zanima i poštujem tu njenu želju, ali kad me pitaju šta je recept uspešnog braka, vazi recept, da sam ja kuvar, pa šta, volimo se, šta? Dobro, dobro mogu si reći i pare, jer kad para nestane, propade i ljubav i vodovod i kanalizacija. Jel se pije voda ovdje u Sarajevu iz česme? Pije se, stavili smo ti dlaku da imaš dlaku na jeziku. E, hvala ti. Ništa, hvala, Lak. Popćemo piće.
zagađenje, kako stoji, s tim stojite? Odlično, bolji smo od Beograda bili prošle godine nekoliko dana. Sarajevo, Mumbai, Beograd. Pa onda Mumbai, Sarajevo, Beograd. I kako ti kad vidiš te top nikad liste? Nikad Beograd nije bio. Recimo, je li ti drago ili si... Ja sam ponosan, stvarno. Pa ja, bar nećemo da budemo u vrhu. Konačno. Pa šta mi imamo, recimo, mi imamo Đokovića koji je vi u vrhu Đokovića, i imamo najbolji zagađenje. A Đoković vam živi u Monte Carlo, neće kod vas ni da živi. Ali ti voliš Đokovića, da kažeš? Volim, svaka mu čast što je uspio, kako je psički opsto. Psički? A ono što se dešava s njime, što ja znam, i ja sam nekad, čovječe, znaš kako izludim, to je stvarno normalno. Svaka mu čast, ja mislim kad bi neko rekao najbolji sportista svih vremena, bio bi Đoković tu, sigurno. Na globalno. A ovo ko je tebi drugi? Pa meni je, Đoković mi je drugi. Kunta Kinte nije ti sportista, on ti je sebi. Meni je Đoković drugi, a prvi... A ko ti je prvi? Pa Michael Jordan. A da ti voliš ove. Šta volim? Košarkaše? Voliš košarku, ja ne volim košarku. Ti voliš ove crnce, jel te dosta? Znaš da kad sam živio ja u Njujorku, dozvoljavali su mi crnci da ih zovem N-word, ma stvarno dozvoljavali su mi. I onda mi se nekad dogovorimo, a radio ja u kafani, i mi se dogovorimo nekako ovdje svi Amerikanci, bijelci, i on meni pruži ruku, a ja ovako, ja se ne rukujem s crnim čovjekom. I znamo, nastade tajac. I uvijek govorim to, u Americi je teže, jer kad si crnac odmah te mrze, a ovdje te mrze kad se čuju kako se zoveš. Znači ti si Zoran, ja te moram mrzati, izvini Zoki. A što, zar ovdje nema Zorana? Nema. Nema ni u Srbiji više, ima ovih što su stari Zorani i sredovečni, ima ih dok ne pocrkaju, ali novih, mladih, malih Zorana nema. To su neka druga imena. Ja ne znam, neka imena potpuno izlaze iz upotrebe. Nema više ni Slobodana, nema više ni Dragana, ima slabo malih. To su mali su sada Nemanja, Vuk, Andrej, Luka i tako. A Luka ti je hrvatsko? I srpsko. Svarno? A kako ima Sveti Luka? Sveti Luka. To je univerzalno. Da, da. Ima i srpsko, pa Luka Dončić, srpsko ime. A ima ime. Jedno ime da ima kod... A ima i kod Bošnjaka, moja srce se zove Mirela, ima i kod Srba Mirela, ima i kod Hrvata Mirela. Ja obožavam... A muško ne znam. Vaša imena ženska, fantastična. Koja su? Pa svakakva. Alma. Svakakva. Sehija. Sva, sjajno. Igbala. Pa to svako ime za bajku. Voliš li Fikreta? Volim. Milada. Da. Mirsada. Volim. Sena. Mogu ja da Fatima. Mogu li ja da kažem ime, a ti da kažeš da postoji? A ja da kažem legenda. Da. Hajde, reci me. Hamrida. Postoji iz Hamrida je ona. Sulfita. Sulfida. Sulfida je od starog sulfata. Rusmira. Rusmira ima? Hagnida. Hanka, to je kao Hanka odmila. Haknida. Surla. Surla od slona. da ne pomisli neko da se sprdam sa imenima lepim. Znaš kako bilo? Slezena, ja bih volio. Slezena. Kćerka. Slezena. Pa čekaj, to liči na slezina. Ili jetra. Ili kad bi joj izdržavala do 18. godine, moja kćerka bi se zvala Argeta Laković. Argeta, kao pašteta. Da. A ako bi izdržavali do 18. Moderna godine. Moderna su ta, u Srbiji kratka ženska imena. Una, Tija, Kija, Mija, Aja, Alja. Ali ja sam onda odlučio da izmislim još kraće ime. Univerzalno. Pazi ovo. Ea. Dva slova. Ja mislim da to je jedino ime na dva slova. Ako imaš u Srbiji grad Ub, ima i Ea. Ea iz Uba. Koja je registracija za Ub, molim te? Ub. Znaš kako se... U Ubu se kaže ubim te. Ne kaže se ljubim te. Znaš šta sam isto tamo našao na internetu? Dva dana te googlam. Jel se štucalo? Ako se štucalo sino, znači ja sam te googlo. Piše tamo kad si bio bez posla godinu i pol dana da te izdržavala žena. Kako si to dozvolio od svog muškog ega? Pa, tako kad sam bio bez posla, je krenulo moje zabavljanje sa mojom devojkom, tadašnjom, sadašnjom ženom. I onda je to moje
uozbiljavanje u suštinskom smislu od jednog momka bon vivana, neobaveznog ljubavnog odnosa. Bon vivana je divno... Bon vivana, žensko, divno, bon žensko, vivana. Bošnjačko ime. Bon vivana, bon vivana. Bon vivana. Tako da sam paralelno sa mojim jednim ljubavnim ostvarenjem, sa mojom devojkom, sadašnjom ženom, je Dobro. Došlo jedna zrelost u poslovnom smislu. Ja sam počeo ozbiljnije da razmišljam o profesiji, pa čak i ozbiljnije da izgledam pod njenim uticajem, tako da je... Zato što je kostimograf. Pa jeste, i to je sve nekako povezano. Mora nekad čoveku možda i sticajem okolnosti da se desi nešto u životu, neka prekretnica koja može dalje da ga odbaci u nebeske visine i profesionalno. Jer ako je privatno čovek srećan, namiren, stabilan i zadovoljan, onda ima veću mogućnost da profesionalno napreduje. Ako je nestabilan, čini mi se, u porodici, ako ima tih nekih muka, teško on može da se posveti da da 100% u poslu. Meni se uklopilo da mi ovo dođe s ovim. Hvala Bogu, proviđenju i mojoj ženi. Opet govoriš hvala Bogu, znači ja... Ma to je uzrečica. Ja manjeg vjernika ne vidje ovde. Nisam ti ja nikakav neki vernik da ide u crkvu i to, ali nisam ateista u smislu da mi je nemoguće da ne postoji neka energija, sila koja je ustrojila da ni od čega postane nešto. Nelogično mi je. Dakle, logično mi je da ne postoji ništa. To mogu da razumem. Nema ništa, nikad. Nije postoji, neće. Ali mi nije logično da bez nekog impulsa i neke promisli od ničega postane nešto i da je to tako savršeno uređeno kao ovo zvezde, planete, sunca, ti magnetizmi, fizika, suludo. To ti je gravitacija. Ali ko je izmislio gravitaciju? Ja vjerujem u gravitaciju. Ma ne možeš verovati u gravitaciju kad nije bilo gravitacije. Pre velikog praska, šta je bilo? Pretpostavka da je bio prvo Big Bang, veliki prasak, i kad se desi eksplozija, onda velika tijela počinu da privlače i to tako okreće se bez ikakvog smisla. Ali Laka... I sunce grije. Jasno, ali Laka, samo ti kažem, zanemaruješ predtačkni period. Pred velikog praska šta je bilo? Dobro, ali vidiš šta ti govoriš sad, da postoji neka inteligencija koja je rekla... šta bi danas? Odo napraviti veliki prasak. Jel ti to govoriš? Ja govorim da je nemoguće da od osnovnog polazišta ništa nastane ta neka tačka koja se zgušnjavala, eksplodirala veliki prasak i onda nastaje fizika, slažem se. Ali kako je moguće da ni od čega nastane nešto? Ili je sve vreme to bilo nešto? A opet, šta znači sve vreme? Kad je to počelo? Ne postoji vrijeme. To je neshvatljivo. A vrijeme ne postoji. Jel kad se izmakneš sa planete Zemlje, nema ni vremena, nema ništa, nema lijevo, desno, gore, dole. Znači prvo vrijeme ne postoji. Znači od uvijek je to tako bilo. Suština je da ja ne znam u šta verujem, ali znam u šta ne verujem. Ne verujem u to da postoji neka sila koja tebe i mene ili bilo koga sada gleda i utiče na naš život. Kažnjava nas kad nismo dobri ili nagrađuje kad smo dobri. U to apsolutno ne verujem. Sami smo, imamo priliku da živimo, od nas je kako ćemo, šta ćemo sa životom. Eto, to verujem. Što sad mene neko ne šalje u glavu neku informaciju da te pitam, nego ja moram... Pa šalje ti producentkinja. Ne šalje, nema ništa. Pa ona je producentkinja, ti je tvoj bog. Moja producentkinja, moj bog. Da. Reklama za bog. Znaš šta? Zato ti moraš sad ženi da zahvališ, da naučiš, da pereš, da upališ mašinu, da usisaš. Je li imate onaj usisivač ili ono okolo ide? Kupili smo... Jeste kupili ono što ide? ne, kupili smo nešto mnogo bolje. Ono što čisti. Veruj mi, Laka, da uživam, da usisavam, jer to je onako dugački jedan... Daimler, ne znam kako se zove. Zaboravio sam. Dugačak je. I svetli. Svetli. Da. I on, ja recimo sada kad bi usisavao, ovde sada deluje da je čisto. Ali nije. Sa tim usisivačem koji svetli, on tačno osvetljava prašinu i ti nisi ni svestan koliko ovde ima prašine. Has. To je divno. I kako je to satisfying feeling kada ti tu prašinu koju sad bukvalno vidiš, uklanjaš. A moraš ugasiti svjetlo u stanu?
Pa, mislim, ne moraš, ok, da je neki polumrak. Tako da ja bi svakom preporučio da kupi taj usisivač koji ima svetlo i koji otkriva prašinu. Nisam čuo za to. Odličan je. Pa ne znam, ljudi su navikli da žive u tome bakterije. Pa znaš, kada izmišljam penicilin, ti ubaci bakterije, ne ubaci ti lijek, nego ti ubaci bakterije da se liječiš. Tako da je najbolje da u prljavštini ljudi žive. Jesi ti vakcinisao kada je bila korona? Jesam, jel nisu puštali na avion? Jesi ti? Normalno. Ja se tri put vakcinisao. Ja sam pa, normalno. Normalno. I ja sam rekao, kad je to bilo, antivakseri i vakseri, to kao koje teorije zavere, ja sam rekao, evo, kogod neće da se vakciniše, nek da meni, primiću i u dupe ako treba, i u oko. Znaš da mi nismo imali ovdje dovoljno onih vakcinara i Pfizer. Pa sam ja išao u Priboj da se vakcinčujem i zahvaljivo sam se predsjedniku Vučiću koji nam je obezbijedio to. Svaka čast predsjedniku Vučiću koji je pomogao i narodima i narodnostima u okruženju da se izbore sa tom pošašću. Znaš šta, i onda sam skonto, ako on ne spasi nas, neće imati neprijatelja. Propade sve. I ti moraš spasiti neprijatelja da bi mogao živjeti. Kao što Amerika hrani sve. Naravno. Da uvijek ima frke. Dobri političari razmišljaju dugoročno, to je ulaganje. Ulaganje u budućnost, jer potpuno si u pravu. Da nema neprijatelja, ne bismo pred izbore znali protiv koga se moramo boriti. A jedino je naša snaga ta koja se može izboriti protiv zlih Bošnjaka, Hrvata, Albanaca i ostalih. Je li Romi i Jevreji i nisu konstitutivni svakako. Tako je, oni Romi nemaju ni svoju državu. Imaju Indiju, on iz Indije dolaze s konjskim kolima. Romi, nažalost, nemaju svoju državu, oni su nomadski narod. Što misliš, je li moguće za Roma da bude u roamingu? Moguće je. Ja imam prijatelje Rome, ja sam odrastao u kraju sa Romima, meni je jedan Rom spasao da mi kuče ne pojede nogu. Svarno? Pa da, jer su bili kučići lutalice u našem kraju i uveče trebalo zaobilaziti. Meni je neka lopta upala tamo, otišao sam po loptu, bilo je kasno, krenuli su kučići, nekoliko čopor na dečaka, sa svih strana. I ja sam tu plašen, onda je došao moj drugar Rom i na romskom počeo da viče na njih. A kad na romskom vičeš, mnogo izgleda opasnije nego na srpskom. I onda su ti kučići pobegli, a ti kučići su jednoj ženi pojeli nogu, ili su, bar tako, deca su u kraju pričala. Pa šta će joj noga, neće na olimpijadu. Da, može i da skakuće. Ima jedna divna riječ na romski, sam. Sam se kaže korkoro. Korkoro. Jesi li korkoro? Korkoro. E, sad idem, evo, prođe već sad, dokad možeš ti biti ovdje? Jesi ručao? Ja nisam ručao. Nisam, posle me vodi ovaj... Nemoj na ćevape da... Neću, ne, dokle? E, ja već... Dokle? Ja već dugo nisam ovdje turista, da idem u Baščaršiju kod Želje i kod Ferhatovića, da jedem ćevape. Pa ćeš jesti? Ma, idemo, vodi me, Adi, negde, moj menadžer ovdje, vodi me negde, gde nismo još bili. E, prošli put me vodio na ribu. Ja rekao, čoveče, došao sam u Sarajevo, vodiš me na ribu. Ali je bila divna riba, lep restoran. Neki. Ja mislio, vodio te ko u Amsterdam na ribu, ali nemamo, još nismo dotle stigli. Nije legalizovano ovdje? Nije. Znaš sam ja, kad sam prvi put došao u Amsterdam, otišao na 6 usmenih. Šta znači to 6 usmenih? Pa usmeni, felacija. Da. I koliko je to koštalo? 50 guldena. Guldena. Da. Pa, to je... A sljedeći put kad sam bio, nisam išao nikako, više ne znam što me nije. To jeste privlačno da se vidi ti izlozi, ja sam puno puta ali bio... Ali dobro je i ući. Puno puta sam bio u Amsterdamu, moj jedan od najboljih drugara živi 20-30 godina u Amsterdamu i uvek, i veruj mi da nikada nisam ušao u tu njihovu radnicu, ali uvek sam sa zadovoljstvom posmatrao. Da pitaš koliko je... Jesam jednom kao how much, kaže 50 guilders, 50 guldena, ali ja sam tad nešto produžio boravak u Amsterdamu i vidio sam da ako to, onda neću imati za još jedan dan. Imati, da. Tako da nisam nikad to probao, ali ja to
poštujem i podržavam, jer te žene se bave svojim poslom. One... Pitao sam ja njih, one su sretne, imaju porodicu, imaju penzijsko zdravstveno osiguranje, oni su osigurane, totalno. Osim toga, one čine srećnim neke ljude koji tu dolaze. S posla. One rade sa narodom, one rade sa narodom, sa ljudima rade. Da. Tako da ja poštujem njihovu profesiju i svaka čast holandskoj državi koja je to regulisala i zdravstveno osiguranje. Da. Te žene moraju da budu zdrave i da budu čiste da bi to radile. Da. I to jeste možda način, jer to postoji svuda. Da. A postoje zemlje koje to regulišu da bude bezbedno i za te žene i za klijente. Da. I postoje zemlje koje su svesne da se to dešava, ali to je neka siva zona. Znaš, da. Ni tamo, da. Ni vamo. Kao, da. U mnogim stvarima. Da. E pa zato Holandija i jeste jedna srećna zemlja, a mi smo eto ni tamo ni vamo. I čestitam Holandiji. Legalizujte sve. Čestitam Holandžanima što su pobjedili desničari. No, ne. Sad smo bili u Beču i kad sam prohodao onom glavnom ulicom, vidio sam što su pobjedili desničari. Što? Pa sve naš jezik. A Marija Hilferstrasse? Ja, Marija Hilferstrasse, pa to ne možeš da čuješ nemački tamo. Ne možeš, nemački. To su samo Srbi, Bosanci, naši Hrvati. Ovi, znaš, Hrvati, to, znaš, to je neverovatno. A znaš šta je interesantno? Gore su svi naši, a ovdje kad se vratiš, vamo su Srbi, Hrvati i Bošnjaci. Da, a svi su tamo naši. Svi su tamo naši, da. Pa izgleda da tamo se malo unormale, znaš. Hajmo tamo gdje su naši. A nije, kad dođe Ceca, Merlin... Pa svi zajedno. Svi zajedno. Svi zajedno. To je naša narodna muzika. I suštinski jeste, pa mi govorimo isti jezik. Zašto bismo se mi odvajali? Suštinski je da se spajamo. Ja sam za spajanje, za ujedinjenje. Socijalizam je propao. Ne, na bazi socijalizma, na bazi kapitalizma i zajedničkog, ekonomskog, kulturnog... Prosperiteta. Pa, prosperiteta, pa i ljubavnog, da se ponovo spajaju mešoviti normalno, brakovi. Da. Srbi, Hrvati, Bošnjakinje kako, i Srbi. Kako oženi se sad Bošnjak i Srb, žena hoće da suneti sina, muškarac ne da. Ukoliko sin želi da se suneti, upitati dete. Ma ne možeš ga čekati, ti do 18. Kad je krajnje vreme da se iseče? Ne znam. Pa možeš se iseći ti, ja mislim, i 18. Ali ne možeš vratiti, nema nazad tu. Kako je kod tebe? Dobro, evo, u kući, dobro grijemo. Sad opali smo grijanje ovo je samo zagađenje sada. Osjeti se. Zašto se to radi uopšte? Tradicija neka ili ima neku... Pa ima tradicija što ima neku higijensku ulogu. Da, higijensku ulogu što rade Jevreji, Muslimani i Amerikanci su radili to u bolnici. Ne znam da li sad rade. Po defaultu su radili Amerikancima. Ne znam sad da li rade. Ima puno ljudi koji imaju probleme dole sa nekom čistoćom i onda moraju... Ima i kod dece problem da često ne može da im se povuče kožica. E, pa to, da. I ja se trudim zaista prilikom tuširanja da povlačim kožicu... Kome? Sebi ili deci? Ba dobro, sebi naravno. Ali, jer treba se detaljno istuširati. Ali detetu, zato što često ga boli piša, zato što to zatvori i onda treba povlačiti kožicu. I evo, savjet za roditelje, recept, ovo, lifestyle. Eto, recept, ti ugodan vrak. Tako da ima jedna kremica... Elkom, mislim da se zove. I to namažete i lakše onda se povlači kožica. Da. Evo, prođe me čini sat i puno vremena. Htio sam ti reći, svaka čast Zorana Kesiću, aka Ana Kesić, što si jedina inteligencija na Balkanu. Ako ti nestaneš, ostaće samo The Books of knjige, koje ne razumije niko. Niko! E, si zvao neka njih da dođu, nekog njih. Bili smo ovdje u nekoj emisiji zajedno svi, pa smo jednom zvali za Novu godinu, ja išao u Norvešku, u koroni me zvali, ja išao u Norvešku, nešto. Da tu ključe u radio. A zvolio bi zvati, rekla mi je producenca da će ih zvati, znamo se. Ne znam, ako ti nestaneš na Balkanu, nestaće inteligencija. Ti si jedina kao točka čoveče, inteligentna. Jeste, jesi. Jesi ti svjestan toga? Da. Ili se samo šprdaš? Ja sam svestan sam da našu emisiju vole mnogi ljudi, porodično vole i to mi je najdraže, onako kad šalju slike dece kako gledaju na nekom mobilnom ili na nekom monitoru Kesića,
Zoku i onda mi je to nekako dokaz da, da smo važni porodicama razasutim po vas sva, svukuda, znaš, kao neka doza informacije i smeha. I onda čak kad mi ne okačimo na vreme emisiju na YouTube, ovi se naljute gledaoci, ne dajemo im na vreme ono što misle da im pripada. To je velika čast i odgovornost, tako da ne znam baš za inteligenciju, ali znam da nas vole. Zašto? To je pitanje za gledaoce, a mi se trudimo da ih ne razočaramo. Eto. Ba evo, ja ti govorim. Pa hvala ti. Ja ti govorim za inteligenciju. Kako ste, jel pišeš ti ili tamo vidio sam imaš... Koliko imaš ljudi? 10, jel? Ma hoj 10, ne, ima nas sedmorica ukupno, od toga pišemo nas ono, četvorica, petorica. Ali, naravno, najviše pišem ja, mislim, ponekad, šta ja znam, ajde, neću da... Nemoj da mračiš. Neću da mračim. Dobri smo, imamo svoje uspone i padove u vezi. A gdje su vam padovi? Pa padovi su nam kad se nešto svađamo, kad se ne slažemo, kada sam ja nezadovoljan što... Stvarno? Što su najveću odgovornost imam ja. Ali naravno da imam ja, zato što sam ja tu i najistaknutiji. Onda mogu se svađati s tobom, zato što ti si zadnja riječ. Pa jesam, naravno, ali to ti je kao u vezi. Mi smo više od 10 godina zajedno i bilo bi suludo da se nikad ne posveđamo. Ali najvažnije je da između nas postoji poštovanje, drugarstvo i ljubav. Da posle, ko na fudbalu kad igraš rekreativni fudbal, pa se popičkaraš sa nekim, pa posle odete na pivo. Znaš, to se tad desi. Ali znaš ali, šta? Ali ako ne postoji ono suštinsko... Da, ali... Ako tebe nema 24 minuta Zorana Kešća, mogu u njih sedmorica tamo znaju, se... Znaju oni to, ali, koliko hoće. Znaju oni to, ali ja znam da nije njih i da nije nas, da nije takve konstalacije ovih 10 godina, ovo što je toliko važno ljudima, ne bi postojalo. Tako da jedini način da to postoji smo mi. Ako bismo svi mi rasturili, to već ne bi bilo to. Tako da dobri smo i još dugo da trajemo. I da trajete, da. Možda čak pomišljam u nekom trenutku, ako više ja ne bi vodio, da možda mi kao franšizu to postavimo, da neko drugi to piše i vodi i mi samo kao producenti da uzimamo lovu. Ma ne može. Ako bi to moglo. Ili misliš ne može? Ti imaš tu glavu, imaš energiju tako. Ali neću moći ni ja to doveka. Doveka. Stvarno je lijepo te gledati. Sve ti stoji to. Vidi se da ti je tata bio maneke. Stvarno, da. Da. Inteligencija top. The Books of Kling isto su inteligentni jako, ali oni ne mogu da dopru do... Ja sam puštao mami, kaže mama, što ti je to, blagasto? Nije to za svakog. Nije to za svakog, da. A ti jesi, vidiš, nije... za svakoga. Pa dobro, zato što govorim ono što ljudi znaju što ih pogađa. Znaš, a oni su malo apsurdni, abstraktni. Ali ti donosiš to. Ali ti donosiš cijele te rečenice. Donosim. Znaš kakvi su oni što čitaju dnevnik? Pa dobro, ja nisam... Ti donosiš tijelom. Pa kao, aman ljudi, bre! Pa moraš, zato što ti je stalo. Zato što ti je stalo. Ja moram nekad da se natjeram da mi bude stalo, pogotovo posle raspusta. Zamisli letnji raspust, 2 mjeseca, ceo jul, avgust. Pa što ne treniraš na moru, radi? Ne? Ma ne, nije mi uopšte do toga na moru. Uopšte mi nije do toga. I onda dođe septembar da. I onda kreće trema, kriza. Da. Opet vraćam se ovom. I onda moram da se natjeram da mi ponovo bude stalo. Da, da, da. Jer da. Lepo dvojiti se od ovih budala o kojima se bavi naša emisija. Lepo je. Znači jednog prija. Dana ti, kako stariš, neće ti biti, prestaće da ti bude stalo. Tako je, tako je. Zato treba praviti odstupnicu, na vreme. Da, da. Na vreme. Ma nije još vrijeme, što nije, pa nisi nije. Toliko star. Nisam, sad imam 48 godina, računam sa 50 godina počinje čovjek da bude star. Sedi. Da sedi dole. Ma dobro, moraš vježbati, ja vježbam stalno. Ja imam malo sedih, ali nemam, vidiš, ti nemaš sede. Ma imam. Imaš. Ma ne vidiš se od ovoga, aj našminka se. Ali znaš šta ima jedan trač za mene? Koji? Već godinama, da se farbam. Ne, pa što se farbaš? Pa ne farbam se.
Pa dobro ti je, samo ti je malo razređena, ići ćeš u Istanbul. Hoš letiti iz Beograda ili Sarajeva? Pa ne znam, ako je jeftinije iz Sarajeva ću. Jo, gledao sam iz Istanbula, oni slijeću i ovako čelava im glava i sve su ovako taške. Jesi kad vidio to? Jesam. To zaista, zaista izgleda odvratno. Odvratno, ja to mogu da uradim, to presađivanje kose, samo kad ne radim emisiju. Znači, odmah čim, recimo, završim 1. januara i imam do 2 meseca ili na leto, ali opet ne znam. A što bi radio to? Pa zato što ako baš rapidno ćelavim, onda neću biti dobar za televiziju. Jer, ne znam, bit će suviše čudno da sam ćelav. Zapusti onda onaj, kako zove onaj glumac što je glumio, ono, onaj Mića, jel, onaj, što ima one... Miće Tomić možda. Je, onaj što ima, što je ludi detektiv u Davitelj protiv Davitelja. Nikola Simić. Nikola Simić, da. Nikola Simić. Ne, osim toga, ako bih ja ćelavio, to bi loše uticalo na gledalce, jer bi na plastičan način predstavljalo protok vremena i starenje. Jer oni pamte mene kad sam bio mladi sa kosom, to znači da su i oni ostarili za sve te godine. Vidje ga Kesić ćelavio, pa znači ja sam ostario. To nije dobro motivaciono za gledalce i zato ja moram da održim makar privid mladosti. Ma ne moraš. Ako ti budeš često na televiziji stalno, ti ćeš... Neće primetiti. Jel ti lagano stariš i gledaoci lagano stare, deca stare, naravno i zaglupljuju svi. Ostarimo i zajedno. Ostariću. Neću znati da li ćeš za mnom. Neću strati. Ostarimo zajedno. A šta si bio u slučajevima pravde? Pa bio sam neki prolaznik koga jedan opaljeni metak rikošetira i ubija. Da. Da. Jel tebi The Books of Knjige genijalno? Apsolutno. Apsolutno. Kad sam ih prvi put video davno, ja sam želeo da ih upoznam, onda sam ih upoznao tako što sam ih pozvao. Oni su već znali za moju emisiju, došli su u Beograd sva četvorica, bili su moji gosti u Fire on Republici emisiji. Da. I od tada naše prijateljstvo datira i mi... Seže. I mi imamo dogovor da se, dok smo živi, svake godine vidimo makar jednom, ako ne i više. A gdje se vidite? Vidimo se ili u Crnu Goru, kako oni kažu, u Crnu Goru. Na Cetinje. U Podgorici. U Podgoricu. Vidimo, ili se vidimo u Kotor. Na jedan lijep medijski festival ili se vidimo u Beograd kad oni dođu u našu emisiju da prikažu neki spot ili nešto da promovišu neki film, tako da se viđamo. Jel dođu sva četvorica? Ponekad dođu sva četvorica, a ponekad dođu njih trojica jer Gajo retko gdje ide. Što? Pa ne voli, kućevan je tip. Stvarno? Da. Znaš šta, ja sam učio skečeve na pamet. Znam kad se u selu pojavio tigrasti smut što isisava izmet iz čovjeka u cijelo. Pa toliko ima toga, pa to je divno. Toga, ja volim kad je ovaj Zonjo, kad je Isus. Volim ono kad su popovi, pa kad ovaj ima, kad je pop ovaj i na kolenu klacka malo dečaka, da, malo, da, koji također ima bradu, isto mantiju, ima mali popić. I kad govori, moram da idem... Sada mi oprostite, moram da idem da podojim dijete. Da podojim dijete. Haos. A ima ono kad pop sjedi u onome džakuziju, kad sjedi onaj krst mu ovdje i on dolazi, onaj problem neki bio. A pop govori, daj mi stegno, daj mi meda. Ima i onaj koji zove Krušica, koji samo leži i dolaze da mu ponude posao. A njemu ništa, da, nema, da, para, da. Samo leži, da, i ništa. Ovi mu nude 1000 evra, 10 hiljada, 100 hiljada, ajde bježi, da. Da, za 100 hiljada evra, da ti, ajde bježi, yes. Izlazi, da ti, yes, ja radim, yes. Da, ajde. Yes. I onda mu... Žena uđe i on kaže, bježi, opaliću te nogom, bila si, udebljala si se kao vepar. A on samo leži i ništa ne radi. I kad dođemo, i ništa mu ne valja. I dođemo se me neki prijatelj, jer to me zovete da sviramo. Onda hoće. Onda je htio. Znaš na šta su se, teško je s njima razgovarati, ali na jednu se stvar nasmijali kad sam ja rekao, za dom spermni. Spermte se, spermte četnici i sperman stiže iz Stambula. Ja znam, ja često isto govorim za dom spermni. Da. Ne znam, je li to Hrvati shvataju kao uvredu ili...
Vidjet ćeš na more kad dođeš tamo. Kad ti uvale fažol. Znaš sad šta je fažol? Znam, pasulj. Sa početka emisije. Vraćamo se na početak, zatvaramo krug i zatvaramo ovaj razgovor sa pasuljem. Koliko ti traje ova emisija, Lako? Što, možda idemo? Pa ne moramo. Evo idemo, rekla mi je da završimo sad, producentica. Taman, jedno piše taman. Haman, a taman. Ja na kraju svakog podcasta kažem da neće biti bolje. Pa ako me možeš ti da me uvjeriš suprotno i izvoli. Da neće, u smislu budućnosti? Budućnost da neće biti bolje. Hajde. Nisam siguran da mogu da te uverim, ali mislim da može biti bolje na mikroplanu ljudskom porodičnom. U kuću. U kuću. Ako kupiš uzesivač Daimler. Ali sigurno nije Daimler. I žena će da me grdi što ne mogu ništa da zapamtim. Ajde. Ali ako kupite uzesivač koji svetli i koji otkriva prašinu, lakše ćete vidjeti da u vašem životu, makar vi i ne vidjeli, ima puno sranja koje možete da počistite. Ali za to vam treba pre svega odluka. Odluka da kupite taj svetleći usisivač. Prašina je tu, pred vama. Uklonite je. Budućnost je u usisavaču. Budućnost čeka. Znaš šta ti sam da kažem, zako su ja perem kosu kabašom. Šta ti je to? Kabaš, znaš onaj kockasti sapun što se pere roba, onaj debeli kockasti. A, ne. On ti košta dvije marke. Ma to ti nije dobro za kosu. Pa pogledaj. Pa znam, ali... Dalim tebi gore. Ja perem, e, progledalo ti. Ja perem kosu sa šamponom koji pospešuje rast kose. Samo kabaša moraš prati. Jer u kabaš ti se pravi od svinjske masti, pepela i od svega od čega se sapun i treba da pravi. Znam, pogledaj u mene kose, pa znam. Čovječe. Imam ove zalske. Ali opet mi je ovdje, mi nije progledalo. Znači, sapun od svinjske masti, preporučuješ. Znaš šta ćeš nositi one židovske kape jamaka? Pa ja ću, da, kao jevrej. Dobro, znači preporučuješ mi sapun od svinjske masti. Da, ovaj, kabaš uzmi. Ba dobro. Ako... I peri njime kosu. I ne, ako počnem da grokćem posle toga. Prasi, odojak. Odo ja. Hvala ti na svemu. Hvala što si me zvao. Ne, hvala ti što postojiš. Jer stvarno si, nekako da hoću da te prefalim, da te ureknem. Nema pa potrebe. Da ja preuzmem tvoje mjesto. Nema potrebe, to bi čudno delovalo za našu publiku. Ali može ponekad napravimo eksperiment, što da ne. Seksperiment, da. To bi bilo dobro. Hajde, onda idete vi da ručate. Hoćeš dolaziti uskoro za Beograd? Da. Hoću. Dođeš kod nas u emisiju. 14.12. Ovako ti, 14.12. u KC Grad i 15.12. u KC Grad radimo promociju našeg novog albuma Mama. Ajde. Da. Pa ajde da dođeš kod nas u emisiju. Ako možeš da ne dođeš. Gledat ću da ne dođem. 14. smo u Zagrebu, a 15. A ja, ovo će već emetovati džaba najavljaš. Dobro, da znam onda... Znaš kad ću možda doći 8. sljedeći, zvali su me iz Informera. Što? Da gostim kod njih. A nemoj tamo ići, to su ti baš govna. Ali moram, zbog da me neko vidi da dođe na koncert. Ne moraj, dođi kod nas. Više publike mnogo gleda našu emisiju nego što će iz Informera koji gledaju doći na Laku, verujem, neće niko doći. Da. Nemoj tamo ići, samo ćeš sebi, omrznut će te narod. Jer oni vide čim ovaj nije gadljiv da gostuje kod takvih lešinara, jebeš ga onda i njega. Znaš gdje smo još bili? U onoj Šarenici. To je super, može. I ja bi šešovic. To je dobro. Tada smo upoznali Bekija Bekića. Super, to podržavam. BB, Beki Bekić. Beki Bekić. Brižiš barba. Najbolji mi je Konstrakta kad gostuje u Šarenici i izvodi one svoje pesme, a ono kulturno-umetničko društvo. Da, prešimo svi, da. Divno. Hajde, hvala ti što došao i šta znam, imaš li nešto za kraj da oduzmeš?
Nemam ništa, da ti se zahvalim što si me pozvao, jako mi je prijatno bilo u tom društvu i super su ti pitanja. Ma na početku si bio skeptičan nekako, ja gledam jesu to ti. Nisam bre, nego sam se tek probudio bio i dok sam se malo zalaufao, ali je stvarno, mislim da je jako korisno da postoji jedan ovakav podcast, ajde nazovimo emisija ili podcast. Podcast. Gde se na ovakav način razgovara, gde se sagovornik sluša i gde na osnovu onoga što sagovornik govori. Ode u neku možda i neplaniranu temu. Da. Pa makar ta tema bila pasulj, zarozavanje kožice. Kako ili se kaže pasulj na hrvatski? Fažol. Bravo. Nešto smo i naučili. Znaš šta, ja sam ono da imam neke vodilje, znaš, jel ako stanemo da ovo te pitam za tetka Rada, evo, brat ti je bio fudbaler prvo, sve sam to morao. A ovako kad mi krenemo, onda samo se nadovezujemo. Hvala ti. Hvala što postojiš. Ma to sam ja ti prvi rekao o tebi. Ja se setio. Nemoj da kradeš. Nemoj da kradeš. Da. Eto, pa zapiši samo 15. ako možeš da ne dođeš u Krc grad. Ajde, ajde pa se ne vidimo tad. Živio, hvala ti. Živio.